kako oduzimaju pažnju sa temama. Pa oduzimaju, naravno, sve se... Na koji način, ok, znamo COVID, s jedne strane jeste bio namerno konstruisan virus u Wuhanskoj laboratoriji koja je bila finansirana od strane Eco Health Alliance i Pentagona, zvanična informacija, Kinezi i Ameri zajedno. Dobro, zvanična informacija, evo ja ću ti reći svoje mišljenje, ja to nisam dokazao. Moje mišljenje na osnovu svega što znam da je virus ono što nominalno znači i da je to znači na latinskom otrov i da je to otrov. Dobro, pa da, ali pazi, to se konstruiše. I da je to otrov konstruisan u toj... Tako je, to je gain of function rađen ovo ono i naravno znamo kako su mediji. To, dok su oni nama odvraćali pažnju sa tim globalnim problemom, radili su tako 5G, radili su migrante, radili su šta sve, ko zna šta su sve radili. E sad, kako nam danas oduzimaju pažnju? Šta po tebi danas odvlači pažnju od glavnih pitanja koji se tiču čovečanstva na globalnom nivou? Su to ratovi? Je li to možda rat u Ukrajini? Da, pa rat, prvo nam je uzeo COVID pažnju. Pa, znaš da je bilo ono počet februara 22. Od jednom preseku samo. Dakle. Evo sad vam malo rat. Evo pažnja za to. U Srbiji kako se oduzima pažnja? Evo, odjednom se oduzela pažnja sa pričom o onoj nesretnoj ženi koja je Centar socijalni rad oduzeo decu, ali deca su bila oduzeta 3 meseca pre tog trenutka kada je odjednom javno mnjenje odlučilo, odnosno sredstva javnog informisanja, da se izađe s tim i da se napravi halabuka oko toga. Onda priča o ovoj devojčici ubijenoj, gde su ove priče, ja ne mogu ništa... ovo ne mogu ništa da tvrdim šta je, kako to je. To tvrde mainstream mediji, mislim, oni izmišljaju priče, da. E, ali u suštini, kad god je neka gro priča, evo daću vam jedan mali savjet, da pročitate dve knjige od Edvarda Bernaysa. Jedna se zove Kristalizovanje javnog mnjenja, a druga je Propaganda. Posebno ova druga, na kojoj je naslovljena cela Gebelsovska Nemačka, cela propaganda, i to nije nikakvo ubeđivanje. To je priručnik, bre, za PR, ljudi. To je bukvalno priručnik... To je, evo, čovek koji kreira događaj kroz sredstva javnog informisanja. Znači, šta je poenta? Se napravi događaj koji će izvesti tebe iz balansa. Koji će izvesti tebe iz jednog... Iz komoditeta. Tako je. Ne uvestite tebe, nego sve ljudi. Uvestite u stanje straha, nelagode. Da. Uvestite. I onda se igra sa emocijama. Igra se, tu se koriste razni metodi. Mislim, to je evo, recimo, bilo kakva pametna škola koja bi trebalo da napravi revoluciju, a ja ću preporučiti da sa Draganom sam pričao, opet u epizodi reklamiram na svom kanalu koja će biti. Samo reklamiraj. Čovek je inače sin profesorke Milice Novković, koja je nažalost spokojna, ali je ostavila za sobom dela kao što su Porodični bukvar, Izvorna škola i Bitka ljubavi, i oni su napravili neku vrstu neformalnog obrazovnog centra, pošto ja, evo sad mi je rekao, ja nisam to znao, rekao mi u poslednjoj epizodi, da jeste osnovno školsko obrazovanje obavezno, ali nisi dužan da ideš u školu, možeš da se samo školuješ. E, oni su napravili sad test grupu sa predškolcima, gde se sadi drveće, gde se boravi u prirodi, gde se rade neke druge stvari, gde nema ono, sediš i onda deca imaju hemoroide od... Ma slušaš, bre, šta ti priče, prave ti od dete, dečaka ti prave ženu, da ne pričam, od ćerkice ti prave muškarca, mislim, da. Naravno, i to još kod nas nije ni toliko radikalno koliko je ali, u zapadu. Ali već postoje neke slikovnice koje su baš, evo, pozdrav za ovog gospodina iz Norveške, koje su tamo aktuelne već godinama, gde se zaljubio princ u kralja i tako dalje. Da. Nemam ništa protiv ja toga, ali, znaš, to nije nekako, ja nisam navikao da se to propagira. Mislim da se propagira da je to deo osnovnoškolskog obrazovanja ili, ne daj Bože, vrtićkog. Da se uči što kako... je u Belgiji obaveza. Znaš li da je u Belgiji postala obaveza deca da idu u vrtić? Jel da? Nema, znaš ono, sad nema čekanja do 6. godine pa da ga formiraju, nego idemo od druge. Pa ti gledaj. Pustiš dete da ti ga vaspitaju, to je gore nego janjičar. Tako je, sve se, vidi, ja sam ti u jednoj epizodi, znaš kad smo se sreli ono kad bio COVID, si rekao da metode, okupacijne metode koje su otvorene okupacije, su metode iz 20. veka, od pre 100 godina. Sad je pitanju meka okupacija. Što osnovno pa, ovo meko, brate, ja ne znam šta. Jeste. Ovo je meni hardcore. Tebi je hardcore, ali prosječnom čoveku je ova meka okupacija, jer on nije svesan toga. Kuvanje žabe u pitanju, kako se radi? Evo recimo kako se radi, koristi se recimo autoritet treće strane.
na primjer. Da li znaš da ova priča da ne valja slanina, sad izvinite vegani, molim vas. Nema ih ovaj, mnogo ovdje, ali respekt, okej. Okay. Sve u redu, samo poštujem. Samo bez kukaca. Ali ne valja slanina, ne valja meso, ne valjaju proteini uopšte. Zašto? Zato što se povećala proizvodnja, odnosno tendencija bila se proizvoda, poveća proizvodnja skroba, kukuruznog, ne znam, pšeničnog i tako dalje u Americi, to je McDonald's. McDonald's u zelenoj salati, ono ima šećer. Sve je puno šećera. Pa znaš ko izmislio cornflakes? Pa, eto, cornflakes je jedna stvar. Jehovini svedoci ili Davidijanci negde u Americi, da, neka specijalna sekta, je izmislila cornflakes kako bi mogla svoju ishranu da... Jehovini svedoci su izmislili cornflakes. Ovo super informacije. Super informacije. Uglavnom, oni su koristeći lekare, jer pazi, oni koriste tvoj odnos sa lekarom koji ti imaš poverenje. Ti pacijent i lekar i kažu, lekara su ubedili da to treba propagirati tebi i svi su odjednom počeli da jedu cornflakese, flakese ove, kuglice neke koje se umaču mleko, a jaja nikako, slanina nikako. Znaš, i onda što se dešava? Zašto? Zato što ima holesterola. Znaš da je jedna od najvećih industrija, recimo lekova, industrija statina, koji su lekovi, mislim, pogrešno značenje reči, za regulaciju holesterola, koji imaju milion uspojeva, metabolizam, jetre, katastrofa, sve. Ti kada što uzimaš, ti si na sledećoj kontroli već dobio još nove lekove, koji su, da regulišaš to što su, te džumbus ko ti je napravio, taj statin i tako dalje. A u stvari, evo, Petar Čelik bio kod tebe, bio kod mene, kaže, čovjek jede prosečno 20 jaja dnevno u životu. I ništa mu ne fali. Ništa mu ne fali. Ne, ne, holesterol ide, gledaj, znaš koja je moja poenta? Evo i gledalci, verovatno ćemo se i razumeti. Evo ja sad uzimam primjer mojih predaka, ne tako davnih, koji su živjeli na prostoru odakle je sve poteklo. Odakle je poteklo i struja, i volja, i ljubav prema Srbiji, Krajina, i Lika. Znači, da toga nema, da nema Ličana, ne bi bilo struje, ne bi bilo svetla, tako sedeli bismo u mraku. Da nema Krajišnika, ne bi bilo Srbije, ne bi bilo princip Gavrila. Znači, ja sam iz tog kraja i veliki pozdrav za sve moje zemljake iz tog kraja i one koji nisu, koje se osjećaju kao da jesu. A gledajte, poenta je u tome što ti moji preci, naši preci, nisu imali najveći otrov kojeg su konzumirali samovoljno i na silu. A to su mediji. Oni nisu imali trovanje, nisu se budili ujutru uz jutarnji program sa Jovanom Jeremić, gde ona kreće sa njenom pričom, nego su imali buđenje uz petla i volove, tako, i izađu sa štapom, nemaju gaće. Jedno se gaće. A žive do 105. U proseku. Mislim, tada nije bilo aviona koji su leteli. Tada nije, najđe Švaba, najđe Ustaša, poubija pola sela, zapali selo. Oni nastave da žive. A danas mi se trujemo kroz medije, mi se trujemo kroz informacije, nas truju ciljano i kontrolišu nas kroz strah kako se najlakše kontroliše. Pa čak i one koji razmišljaju kao mi, lako je uplašiti.